Od sveg južnog voća ananas je ubedljivo najveća prevara. Od tolikog ploda više od pola nije jestivo. Zato nemojte da vam bude žao dok sečete koru. Slobodno sečite na debele komade, ali ćete u suprotnom morati još više da se mučite. I nemojte da zaboravite da sečete koren. Srećom, ja koristim ovo pomagalo koje olakšava život. Evo ga finalni rezultat i kad vidim ovo pomislim da...